Dobro večer. Ja sam Kristina Petrović, dolazim iz Sremske Mitrovice, imam 16 godina i predstavit ću vam se orientalnim plesom. Hajde, Kristina, da vidimo mi to. Opasnica. Prvo si jako duhovita, nasmejana sve vreme. Hvala puno. Deo po deo počinje da se trese. Pa i tata je će suzu da pusti, vidite, gotov je. Ovo je stvarno veliki dan za me. Pa ja to radim od malih nogu, ali nije potrebno dugo, samo je potrebna dobra volja. Pa ja imam volju, ali kako ono? Ima tu nešto, ima. Ima, da, da. Imaš i volju adekvatno materijala, slobodno za rad. Pa vidiš da to tako treba. Pa treba ti, možda time da se baviš. Pa hoću. E, mogla bi da počneš. Ne znam, ja ovako nešto nisam vidio u životu. E, nisi vidio. Dobri žika, kao. Dobri žika. Srđane, bre, nemoj da lažem. Mislio sam na one fore kad tak, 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 tak. Svaka čast, petica. Hvala. Bilo je bang, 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 ja sam za, ideš dalje. Sve vreme gleda u vas. Ja sam za, ako mi u backstage-u malo prodaš tih nekih fora. Može, naravno. Za. Ja želim samo da vidim još. Za. Hvala. Vidimo se opet. Ćao.